Ovde, gori ide. Zatvorio prozor. Gospodine Aleksandre Vučiću, imam dozvolu da vam ukažem na dešavanja u Novom Sadu u jednoj školi. Majka je inače prosvetni radnik, nastavnica matematike. Tražila je za svoje dete i ok. Jer ima dete sa poteškoćama u razvoju. Autistično dete. Tako dete ima pravo na adekvatno obrazovanje, ima pravo na ličnog pratioca, ima pravo na podršku u školi.
Znate šta su uradili iz prosvetne uprave u Novom Sadu? Da bi ženi oduzeli posao samo zato što je na zakonom predviđen način zahtevala ostvarenje prava za svoje dete koje želi da osposobi sutra za život. Poslali su je kod psihijatra. Psihijatar je oduzeo radnu sposobnost. Žena se tužila, drugi psihijatar je opovrgao mišljenje prethodnog, naručenog psihijatra. Dobila je nalog po imenu i prezimenu kome da se javi. Žena je vraćena na posao po nalogu suda, a onda je školska uprava u Novom Sadu svaki konkurs rušila gde se ona prijavila, da bi onemogućili da se zaposli. Poverenica protiv diskriminacije dala nalog da dete dobije ličnog pratioca i sva prava koja ima u školi. Godinama to nisu ostvarivali, sve dok nisam to odnela u ministarstvo protiv. Svaki prekršajni sud ili u tužilaštvo i MUP gde su me zvali, gde su mene važno prijavljivali, da bi dokazala model delovanja školske uprave Novi Sad i Sonje Miladinović, koja sve svoje zlonamerno falsifikuje izveštaje, a krade pare iz tih istih fondova. I to ne možete sakriti. Našu decu muče, našu decu maltretiraju. A da zlo bude veće, škola je morala da prati odštetu majke. Majka ih je prvo uredno zamolila nekoliko puta. A znate šta se na kraju desilo? Pustila je izvršenje. Račun škole je bio blokiran. Da li znate šta su rekli u Ministarstvu prosvete u Beogradu? Da je majka netolerantna! Nije majka netolerantna, nego su oni psihopate! Zamislite da nekome oduzmete posao! Zamislite da nekome uzmete hleb iz usta! A ima bolesno dete! A onda još pričate kako je netolerantna žena! Pa da li vam je to normalno? Gospodine Aleksandre Vučiću, niko od nastavnika i profesora koji je mučio moje dete nije suspendovan. Sve dokaze se vam prosledila. Zbog lažnog prijavljivanja niko nije smenjen, niti uhapšen, niti prekršajno kažnjen. Sve sam vam dostavila. Nemate pravo na ćutanje, a naša deca imaju pravo na adekvatno obrazovanje. Roditeljska dužnost je zaštita prava dece. I pravo i dužnost. I ne možete to da nam oduzmete. Danas sam poslala mail i prosvetnoj inspektorki i vama. Dobili su nalog od prosvetne inspekcije u roku 7 dana da me pozovu u školu da saslušaju dete i mene i da odgovore inspekciji u roku 7 dana šta su uradili. Niko nas nije pozvao! Da li je to zloupotreba položaja? Da li je to diskriminacija? Da li je to nasilje? Da li je to mučenje? Jeste! Ne možete zakriti! Tako vam funkcioniše školski sistem kod nas! Onaj ko želi da radi, taj to muče i zlostave. Koriste pitanost druge dece i koriste svoje položaje da bi primorali drugu decu i usmereli ih da oni isto čine nasilje i diskriminaciju prema takvoj deci. To što se radi danas u školama, to nije interes nikog drugog, do SNS lopova, banda i fašista koji su na sve spremni. Gospodine Aleksandre Vučiću, još jednom ću vas podsjetiti na imena glavnih i odgovornih koji nisu uhapšeni, čak i privremeno, čak nisu ni u istražnom zatvoru, čak nisu uhapšeni ni da ne utiču na svedoke. A to su prvi, Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova. Kriminalac je bio i lokalni lopov i pre nego što je došao na vlast. Kada je došao na vlast, postao je ozbiljan kriminalac. Ozbiljne kare je oduzio iz naše kuće. Takav čovek je postavio i korumpirao čitav sistem u Staroj Pazovi. I vi to dobro znate. I načelnik MUP-a i
sa suda i tužilaštvo, sve je korumpirano i pod palicom SNS partije. Da li podržavate kao pravnik to? Vi niste neuka stranka, vi niste neko ko ne zna pravo i ko ne zna da definiše pojave. Dobro znate šta se dešava. Imate informacije. Dolazili ste u stare Banovce. Zašto? Recite mi, molim vas, o kakvim bagerima se radi i proneverenim parama. Načula sam da ste držali predavanje o tome. Molim vas, izađite javno i recite svima kakve su pare prokrali i kakve su tu bile malverzacije. I zašto niko nije smenjen i uhapšen? Ako niko nije smenjen i uhapšen tu, zašto onda ne bi mogli lopovi da kradu i u školi, i u prosveti, i u zdravstvu, i u bilo kojoj drugoj oblasti? Naše pare kradu! Podižete struju, podižete vodu, grejanje je poskupelo. Sa kojim pravom para u budžetu mora da ima? Vratite od lopova! Pa onda ako ne bude bilo, onda imate pravo da poskupljujete i podižete inflaciju. Do tada nemate! Prvi koji nije uhapšen je Đorđe Radinović, potom Boško Milojević, Nada Cvetković, Mirjana Radisavljević, Sonja Miladinović, Jovan Kukčević, Milan Grujić. Ne mogu da se setim one plave školske uprave Novi Sad, ali ima ih još u spisku. Oni su bili glavni organizatori. Oni su bili ti koji su smišljali kako će organizovati prevaru, kako će napraviti incident, kako će napraviti kriznu situaciju, a onda glumiti žrtve i za to okriviti druge i navodno rešavati te krizne situacije, a da bi sakrili svoje nezakonite radnje. Jasno to prepoznaje i psihologija, i sociologija, a i pravo. Tako ponašanje. To je model. Zašto nisu procesuirani? Zašto 8 godina svi ćute? Nije 8 meseci, već 8 godina. Gospodine Aleksandre Vučiću, ne mogu da navede da se ja previše zralim. Prva i osnovna stvar, kad sam se obratila školskoj upravi, zato što u školi nisam naišla na razumevanje niti volju da se isprave situacije koje nisu bile interes dece. Obratila sam se zakonski putem školskoj upravi Novi Sad. Nisam od njih dobila odgovor i konkretno stručni pedagoški izveštaj na što sam imala pravo u roku od 40 dana. To prvo nije po zakonu. To je prvo krivično delo, opstrukcija i korupcija da bi zaštitili školu. Onda je bio dogovor da se štiti škola, da se zloupotrebljavaju deca i roditelji. Iznošenjem laži i kleveta da bi se vršio pritisak na dete. Bude li mi danas dete došlo i na bilo koji način pokazalo da je trpela bilo kakvu netrpeljivost u školi? Bićete odgovorni sutra, vama podnosim kliničnu prijavu. Vi ste ti koji štitite SNS mafiju i upravljate celim sistemom i ne dozvoljavate da budu suspendovani, smenjeni i pohapšeni. Vi ste ti koji vrše obstrukciju u zakonskom radu institucija. Ne možete reći da ne znate. Uostalom, onog trenutka kad ste saznali da takve stvari se rade i delaju, istog trenutka ste bili dužni da ispitate u roku od 8 sati vodeći se najboljim interesom deteta i da se takve stvari detetu ne događaju. Gospodine Aleksandre Vučiću, u Republici Srbiji svako dete mora biti zaštićeno, a ne samo vaše. Uhapsili ste ženu zato što je preko interneta opsovala vaše dete. A moje dete 8 godina trpi ozbiljno nasilje i diskriminaciju. Ugrožava joj se život i bezbednost. Imate dokaze za to i ćutite. Sa kojim pravom? Koga štitite?
od vas. I budite sigurni da će do toga doći. Zato što sam ja građanin, zato što sam ja majka, a vi ste predsednik, vršite funkciju predsednika. Ne možete da činite diskriminaciju građana. Ne možete da delite građana na vama podobne i nepodobne. Po partijskoj knjižici. Ne možete da ignorišete. To je što radite krivično delo. I za to do sada jeste odgovorni. Ali nemojte misliti da ste me ubedili da nemam pravo. Nemojte misliti da ću odustati. Nemojte misliti da neće odbraniti svoje pravo na pravo. Pravo da u svojoj zemlji budem uvažavana i poštovana. 16. ispred predsedništva u ulici Kneza Miloša od 1 do 2 sata. Kralja Milana. Držim govor od 1 do 2 sata. I svaki dan dok ne budete vi se udostojili da primite srpsko dete i majku srpskog deteta. Držat ću govore i bit će zaustavljen saobraćaj. Ajde da vidim nekog da mi piše prekršajnu prijavu. To će biti udar na moje pravo. Ustavom i zakonom zagarantovano. Pa samim tim i krivično delo. Sve ću te prekršajne prijave da vam donesem i vratim vama. Nijednu neću platiti. Pa po cenu da me ponovo strpate u zatvor. Meni ni tamo nije bilo loše, ali mi je bilo samo važno da se praznikujemo sa nesrpakne i parne, viših ljudi, ološa i hoškoplena, koji su na sve spremni zarad ličnih interesa. Nije mi važna cena, ali mi jeste važno da se razlikujemo njih. I nikada neću prihvatiti da se tako treba postupati, kao što oni rade. Nikada u isti koš s njima. Pa makar ja sedela u zatvoru oni u institucijama, meni je to ponos. Ali nismo isto i nikad biti nećemo. I na to sam vam ukazivala iz zatvora. Istražnog zatvora. Gospodine Aleksandre Vučiću, ukoliko mi neko 16. na bilo koji način bude onemogućio protest ispred predsedništva, bit ćete direktno odgovorni. Vi kao predsednik države morate da poštujete i uvažavate sve građane. To će biti miran protest. Ničiju bezbednost neće ugrožavati. To neće biti protiv nečeg. To će biti protest za moje dete i za mene. Kao za svako dete u Republici Srbiji i svako građanina Republike Srbije. Mi na to imamo pravo. Budete li na bilo koji način vršili pritisak putem vaših institucija, preuzmite odgovornost i da znate da nisam sama. Podrška građana je velika. Ljudi razumeju i kroz isto prolaze. Kriminal na teritoriji opštine Stara Pazova je neizdrživ. Pritisak institucija kojim se kriminalci štite, a građani pritiskaju, je prevelik. Sebe ključanje je velik. Ne postoji dan da mi se neko ne obrati. Gospodine Aleksandre Vučiću, iz tog razloga ja trpim dole pritiske. Jer ne postoji bilo ko dole ko sme njima da se suprostavi. Jer su osvetoljubivi. Vi dobro znate koju ste mafiju doveli u opštinu Stara Pazova. Koji ste doveli na vlast. Pokrali su sve što se pokrasti može. Tamo ne funkcioniše ništa. Sve je po sistemu caru se htelo i prohtelo. Vi znate da je tamo na teritoriji Stare Pazove i Belivuk imao svoju kuću strave. Molim vas, kako nije isto trenutka smenjen i javni tužilac i načelnik MUP-a Stare Pazove? Pa nije zato što su bili u tamo, očigledno! Kako je neko mogao da seče ljude i da spaljuje ljude, a da se za to niko ne zna? Pa to je nemoguće! Moguće je samo ako to neko štiti! Kako je ovo nisam mogla toliko dugo da funkcioniš na teritoriji Stare Pazove? To je nemoguće!
moguće, osim ako nemaju zaštitu u MUP-u i tužilaštvu, onda je moguće. Za to ne treba biti puno pametan da bi se zaključilo. To je logika, elementarna logika. Gospodine Aleksandre Vučiću, sutra ću vam se obratiti ponovo. Gotovo. Prekinulo me. Prekinulo me, sutra ćemo nastaviti ponovo, negde sam i znala da će otprilike ovo da bude gotovo, zato sam i privela kraju. Ne širim puno temu, mnogo više će biti, mnogo duži govor će biti održan 16. tu dole ispred, biće zaustavljen saobraćaj. Ja sam uredno prijavila taj protest, napisala sam im da imam veliku podršku građana, jer su mnogi iskazali želju i volju da dođe. Takođe ukazujem da sva deca u Republici Srbiji koja su afirmisana, koja žele da uče, koja žele više, ne daje im se mogućnost trpe diskriminaciju, nasilje i sve ostalo, posebno ako roditelj ukaže ili zatraži pisanim putem, zatraži pravo na ostvarenje IOP-a. IOP 3 je pravo dece i oni to moraju da ostvaruju. Nažalost, pokrali su novac, decu nam muče i zlostavljaju. Stop bagri, stop bandi, naša deca jesu naš nacionalni interes i moramo se boriti za njih. Samo se predstavi za ljude. Ja sam Jelena Gutić, opština Stare Pazove i Stari Banovac, inače u pitanju je osnovna škola u Starim Banovcima Slobodan Saporić. Hvala. I doškolovani kriminalni direktor Boško Milojević, za koga postoje osnovne sumnje da je dok je radio kao nastavnik tehničkog, seksualno uznemiravao devojčice, tužilo što to nije ispitalo, nije odvorilo dnevnike, ni... Ja sam tu informaciju dobila od 5 različitih ljudi kojima je on predavao i svi su im potvrdili da jeste, to jeste radio. Onda je dobio otkaz, a nakon toga je ušao u partiju, kupio, čak nije imao adekvatnu diplomu za nastavnika, kupio je diplomu i došao na mesto direktora. Takav čovjek je 10 godina direktor osnovne škole u Starim Banovcima. Ne pitajte kakav kriminal i korupcija se dešava u školi. Vidimo se sutra, narode, hvala. Tu je i Neša, eto, čisto, znate, kao podrška Jeleni. Normalno, ja. Ja sam rekao, kao ratni veteran protestujem u Dvorskom parku i svaki dan, od prvog dana od kad sam tu, dajem podršku Jeleni Gutić u vezi njenih prava koje se bore za nju i njeno dete. I do kraja, dokle god traje njen protest, ona će imati moju podršku. I uvek ću biti tu u Dvorskom parku i kad bude ovde blokada ulice. Tu će biti blokada, da znaju ljudi. Normalno, ja ću tu da dođem isto. A ti policajci što su pretjeli da će da pišu njoj prekršajnu prijavu zbog blokade ulice, evo i ja ću da dođem tu, pa neka pišu meni prekršajnu prijavu, pa da vidimo dok li će da izguraju. Ta banda više prazni džepovi, pa sad ajde od... To je čist pokušaj plašenje mečke rešetom. To je plašenje mečke rešetom, oni to nažalost rade jer su drski i bezobrazni, ali naravno da to nema zakonsko nema ustavno utemeljenje i naravno da ćemo se boriti protiv toga. Mene više ništa ne može u ovoj državi da iznenadi, niti može bilo što da osujeti ili uplašim mene ili moje, da mi osujeti moje planove. Idemo do kraja, ovaj progon mora da prestane. Ja sam srpsko dete i majka srpskog deteta u Republici Srbiji, ja svoja ustavom, zakonom zagarantovana prava ne dam nikome. Niti bilo ko ima pravo da mi ih oduzme. Nijedna politička partija, za 42-3 godine života koliko imam, nisam bila ni u jednoj političkoj partiji, niti bilo šta ostvarujem preko partije. Nikoga nisam pogledala ispod oka, a zato ne dam ni mene da bilo ko gleda ispod oka. Važno. Eto, ljudi koji hoće znaju od 1 do 2 svaki dan ovde, pa ako neko želi da čuje uživo sve, može da dođe ovde ispred predsjedništva. Pozdrav!